Nikola, malo pre smo pričali sa Petrom, znamo da ste bili sa njim na nekoliko turnira, naravno i da ga trenirate već godinama i da ga poznajete kao igrača i kao ličnost. Kako ste zadovoljni sa njegovim rezultatima i da li imate neki dugoročni plan razvoja i Petra, jer znamo da ste i učestvovali u stvaranju nekih zaista bitnih igrača srpskih? Pa svakako da postoji plan dugoročni, naravno i na godišnjem nivou i na jednom kvartalnom, mesečnom nivou do dnevnog plana i programa. Sve to skupa za sada funkcioniše jako dobro. Planirali smo ove godine nekih 8 međunarodnih, odnosno turnira na evropskom, sa evropskog kalendara. Za sada smo vrlo, da kažem onako, uspešno ispunili neki plan i što se tiče njegovog rezultata i planirani turnira, to smo odradili. Sada se pojavlja opet jedan mali problem, nisam baš siguran da ćemo uspeti da odigra još 3 do 4 turnira koja su planirana. Razlog je, da kažem, jednostavan, ali je i veliki je problem novac. Šta? Svaki turnir vas košta negde između 800 i 1000 evra. Posebno ako se ostaje do kraja. I, da. Pogotovo kada, a evo za sada on je... Da, skoro... kuc, da, on ostaje. Da. Hvala vam. Da. On je za sada, što se tiče i dubla i singla, odradio nekako ono što smo priželjkivali. Da iz kvalifikacija do četvrtfinala, sada ima i neke bodove, ne igra više kvalifikacije, sad je u glavnom turniru, pa evo i već je u zadnje vreme i nosioc. Sad je trenutno 110. na rang listi, a naš je plan do kraja godine, ako odigramo još ta 3-4 turnira, da uđe u 50. Svakako, bilo bi bolje kad bi mogli, a mesto mu je, i verujte mi, mesto mu je među 30 igrača. Da, on je to pokazao i time i nastupima na domaćim turnirima, na dvoranskom prvenstvu, yes. Igrao u finalu i naravno i ranije je osvajao. I pa ranije igrali smo, da. Uglavnom, to je naš bio i plan i program, da na nacionalnoj listi, odnosno se nađe u vrhu svoje generacije, da igra turnire koji su iz programa Srbije i regiona. I došao je u situaciju da tu praktično, sem neka polufinala, finala, nema ozbiljnog meča. I sada, što je nažalost tako, da, to je ja bih voleo uzrast, da, to je taj uzrast, i ja bih voleo da je od prvog meča do zadnjeg, da je konkurencija jaka, onda ne bi imali potrebni da mnogo putujemo van Srbije, jer to je sad problem. Problem je, da, putovati van Srbije. I vidim, išli se na druge kategorije, to su jače turniri. Da, jeste. Sad je u planu 1/3 kategorija i još 3 druge kategorije. Ako uspemo skupiti novac, da. A sad vidjet ćemo malo baka, malo ujak, malo tetka, da. Malo roditelji koliko mogu, da skupimo novce za ta 4 turnira, ako uspemo, bit će dobro. Da. I onda ćemo imati negde približno neko stanje njegovih mogućnosti. Da, da. A ako uspemo da se nekako organizujemo što se tiče novca, onda je sada nama inače bio plan 16 godina da odradim maksimalno na evropskom nivou, pa onda možda se dogodi na osnovu dobre igre da neki sponzor malo i pomogne. Da, da, da. E, to bi bilo... A treba dogurati do sponzora. Treba napraviti dobar rezultat. Mi zaista Etine turnira 14 godina nismo mogli planirati da uđe u nekih 20 igrača, jer nemamo novca da odigra 15-ak turnira, jer se 8 boduje. Znate, a vi bez 15 turnira ne možete pokazati neki svoj maksimum. Da, negde je neki žeb na početku, ono, dok čovjek dete nema rang i tako. Tako je, vi idete na prvog nosioca, drugog, trećeg, četvrtog, nemate rang. Je, a kad ste već nosioc, onda već je to druga situacija i možete pokazati neki svoj maksimum. Da, već iskustvo. Za sada je to jako dobro. Bratislava četvrtfinale iz kvalifikacija, mnogo dobro, izgubio od finaliste. Peču i od finaliste je opet izgubio četvrtfinale, jedan dobar meč u četvrtfinalu, u 3 seta, jako dobro. Tuzla, finale,
I evo, nadam se već neki naredni turnir da će to biti polufinale, finale i to je taman dovoljan broj bodova da on se nađe među 50, a kad ste već u 50 u Evropi, to je po meni jako dobro. Da, svakako, prvih 10 su mnogo jaki. Tu ne možemo planirati ove godine da se njima nešto specijalno primaknemo, ali evo, Ukrajinac smo folovani 12-13, on s njim igra već dva puta jako tesno, to je to. Mali Poljičak iz Splita je isto bio 14-15, njega je dobio. Znači on već tih prvih 20 polako može da igra, da igra ravnopravno sa njima, a u konkurenciji 16, što je nama sada i glavni cilj i plan da motorički podignemo sposobnosti na veći nivo, tehnički neke nijanse, još malo, vrlo malo neki nijansi tehnički, zaokružili smo tehnički forehand, backhand, osnovne udarce i specijalne. Sad ćemo ga pustiti na stil, što će njemu dati mogućnosti da jedno 20% popravi svoju igru. Za sad on ima jednu malu kočnicu gde ja ne dozvoljavam da on igra malo ono što njemu leži, njegov neki stil. To bi dalo neki rezultat trenutno, ali bojim se da bi bilo više stila nego tehnike i sad sam ja tu malo i bojan, naravno, kao trener, kočnica. Ja to predlažem svakom treneru da ne puste decu rano u stil, jer ako je više stila nego tehnike koja je jako važna za narednih 10 godina, onda smo napravili svi grešku. To savjetujem svim trenerima da negde zaokruže tehniku u 14. godini i da se tu završi tehnički nivo, da se dozvoli njima tih 20-30% njihovog stila bez kojega ne mogu biti dobri igrači. To savjetujem svakome, da ne puste rano, još jednom govorim, da ne puste rano u stil. Znate ono, ajmo rezultat, rezultat, i to da neki rezultat na turnirima i na nekim mečevima, ali je kasnije to limit. Da, bitno je, bitno je ono sa 16-17 puselom i da li upravo imaju mi, upravo potencijal. Upravo mi smo za... na tom putu i nadam se da ćemo to dobro da odradimo. I sada, kako smo ga pustili malo više da raste, vidite i sami da, da on da. Već izrastao 190 i više, nismo ga opterećenjem, velikim intenzitetom i obimom sputavali, kočili u rastu i razvoju, to je dobro. Sada ćemo akcenat na tenisku, jednu specijalnu fizičku pripremu. Kondicija, koordinacija. Naravno, koordinacija, jel, podrazumeva se u okviru te opšte fizičke pripreme koja je karakteristična za tenis. Do sad je on radio jednu bazičnu fizičku pripremu na koju možemo sad nadograditi se sa jednom specijalnom teniskom. Tehnika taktički jako dobro razmišlja na terenu, dobru ideju ima, mentalno je jak na terenu, izvlači uvek maksimum i to je po meni negde onako dosta dobro bilo u vođenju, nismo pravili velike greške, tako da se nadam da ćemo ostvariti naš plan za naredne dve godine, pa onda poslije ćemo da vidimo šta je činiti dalje. Govorili smo na jesen sa vama i mnogo ljudi je pogledalo taj snimak i baš su bili pozitivni komentari, ljudi su rekli da im je to i korisno, jer to što vi kažete na osnovu svog stvarno dugogodišnjeg iskustva i reč ima težinu jer ste stvarno radili sa vrhunskim igračima koji su kasnije postali stigli u svetski vrh. Možete li onda malo da uporedite situaciju u pogledu situacije roditelja, kako je sada, a kako je bilo pre nekoliko decenija? Tada nije finansijski efekat možda bio toliko presudan, bio je naravno u tenisu uvek, ali roditelji nisu bili na taj način, čini mi se, toliko angažovani da stalno dovode decu. Postojala je neka vrsta neke društvene svojine i u tenisu, naravno, tako da sada su angažovani i u finansijskom pogledu, i u neki u trenerskom, i tako, koliko je to, da li možete da uporedite to vreme i tako, možda nešto da sugerišete u tom pogledu? Pa u svakom slučaju, roditelj, dete i trener, to mora da funkcioniše. Znači, roditelj ima svoju ulogu, trener ima svoju, igrač je tu kome je najteže. Roditeljima sigurno nije lako, jer mi imamo sve neke evropske i svetske cene. Život je, na neki način u odnosu na pre 15 godina, mnogo teži. Ako ste vi imali 100.000 platu kada je krenuo evro, to je bilo 1600 evra, imate i danas 100.000. I tada nije bio problem da vi od tih 1600 evra odvojite 300-400 evra za
teniski razvoj deteta, a sad ste vi sa tih 100.000, to je nekih 700-800 evra, odakle sad odvojiti ti... Da, 300-400 evra je prosječna plata u Srbiji. Tako da je zasigurno taj problem prisutan i zato se i javlja mnogo manje roditelja i dece u ovom sportu. Danas je i fudbal skup, vi morate raditi i u fudbalu individualno, i u košarci i svugde. Svi su danas nekako sportovi postali skupi, ali šta je to skupo kada znate da vi ulažete u svoje dete? Uložiti u svoje dete kroz sport. Sve što se uložilo materijalno, to se vraća detetu sutra i roditelju. Ja moram odmah da naglasim, vidite vi ove mlade tenisere sada. Oni imaju već izgrađen zanat. Oni imaju zanat. Svi govore lepo po dva jezika, za koju godinu oni već mogu da rade kao učitelji, sparing partneri, pa i treneri. Oni su se izgradili već u tom smislu da mogu vrlo brzo to da rade. Ali to je najmanje važno, da li oni imaju sada zanat, ali dobili su zanat. To je jedan fakultet. I u celom svetu je taj zanat, kako bih rekao, poštuje se i ceni. Poštuje se, cenjen je. Ali mi imamo jednu drugu stvar koju moraju svi roditelji kada dovedu dete, nema veze da li je to košarka, fudbal, plivanje, atletika, svi sportovi su odlični i ulagati u svoje dete kroz sport, vi ulažete da dobijete jednu zdravu, kompletnu ličnost. I to je poenta. Nije poenta sad maštamo slavu i pare preko deteta. Ja ne znam ko će biti slavan, ko će biti bogat, to je dobro, neka bude, što više to bolje. Ali verujte mi, ovde se dete izgrađuje karakterno u svim elementima karaktera savršeno. Fizički, fantastično, mentalno, moralno, estetski. Pa mi ovde svakog trenutka, evo, tražimo da dete to da lepo izgleda na terenu, da hoda lepo, da se drži lepo, da se ponaša, da lepo izvede svaki udarac. Pa vidite, vi izgradite i taj element kod deteta. Pa ne treba ni to zanemariti, dete. Da. Pa svakako. Znači, nema ovde ništa što ne utiče na kompletan razvoj jedne zdrave svestrane ličnosti. Da, bez obzira da li će ostati poenta u tenisu na neki vrhunski profesionalni način. Bravo, da. Prelepo je, mnogo je lepo i kada dete vidi svoj maksimum. Nečiji maksimum je, ajde da kažemo ovako, neko će skočiti u dalj 8 metara, to je njegov maksimum, a neko će 7, neko će 6. Ali on je video svoj maksimum, ali se izgradio kroz čovek, kroz sport. Primera radi. Zamislite vi koliko će oni imati prijatelja sutra to kroz ovaj tenis. Evo, sad smo bili na ovom zadnjem turniru. Prelepo je, 11 zemalja učesnica. Ta deca se tako lepo druže, treniraju, komuniciraju. Da, pričaju na engleskom, na svojim jezicima. Na svim jezicima. Gledam jednu curicu, prvi nosioc iz Turske, jedno drago dete. Kad ona... Semra, čini mi se. Jeste, ona oponaša Anu Ivanovića. Ona je lepa ko Ana. I ona svaki put, ona kaže, ono što Ana kaže, idemo. Pa to je prelepo, pazite vi koji su to dometi te dece kroz sport. E, to je suština da se dete bavi sportom, da se zdravo razvija kroz sport i u svakom slučaju uticaj roditelja i trenera je ogroman da dete postane zdrava ličnost, da se na dete ne vrši pritisak, da mora, nema tu mora, treba ga podržati. Kada dete izgubi meč... Znači da postigne maksimum u tome koliko je njegov maksimum. Da bi mu pomogli da vidi svoj maksimum, mnogo zavisi od trenera i od roditelja. Roditelj prvi kad mu dete izgubi mora da ga zagrli, da ga ohrabri, da mu pohvali sve lepe poene i sve ono što je radio ono oko držanja, ponašanja, zalaganja, da mu to istakne tog trenutka, da bude uz njega, a ako nešto nije bilo dobro, neka se to slegne detetu, pa neka mu sutra kaže i treba da mu kaže, ali to onda je vaspitno i pozitivno na razvoj te ličnosti. Znate, mi ćemo sa detetom do Niša, idemo na turnir i ne progovorimo ni jednu reč o tenisu. A odemo u Niš i izgubi i vraćamo se nazad, onda ćemo ti 2,5 sata mu držati predavanje kako je loše igrao i kako se loše ponavlja. E, tu je problem. Hajmo da pričamo lepo do Niša, a od Niša da
ćutimo i da pričamo o lepim stvarima. I onda ćemo imati pun pogodak, ono što smo rekli, da dete postigne svoj maksimum. A? Da, po neki put je to i poraz od nekog ko je tu u tom trenutku bolji. A bolji, da, da, neko mora da pobedi. Da, da, da. Zaista. Da. Tako da, evo, to su neki moji iskustva, mali savjeti. I trener, svaki trener, ja moram da napomenem da mora da ima viziju razvoja svog sportiste, a trebalo bi te vizije da leže na iskustvu i da pokušamo da ostvarimo ono što smo malo pre rekli. Prošli put ste, da, i ja ću se nadovezati na nešto što ste rekli prošli put na osnovu svog iskustva. Rekli ste da ste imali ranije onako zbog sujete, možda i niste mogli neke stvari da kažete, i onda ste u jednom momentu shvatili da trener treba da ima snage da kaže u jednom momentu ovo dete je prevazišlo neki nivo gde ja mogu da mu pomognem, i da i trener ima snage da mu kaže idi kod nekog drugog ko može u ovom trenutku da ti pomogne. Da li i tu možete malo da posavetujete na osnovu svog iskustva kolege, da li mogu tako da procene neke svoje mogućnosti doprinosa i dokle mogu da doprinesu detetu? Svakako, potvrđujem to što sam rekao. Trener misli, dosta trenera misli, ako stane s druge strane i razmenjuje udarce sa svojim polenom, i misli da je to prava stvar. I onda kada ga taj igrač u tempu i u načinu igranja negde prevazilazi, trener misli ako dovede dobrog juniora, jel, ili nekog seniora s kojim će da odrađuje trening, on misli da će mu pasti kruna i da on gubi. Ne, naprotiv. Onda postaje bolji trener. Trener koordinira, planira, ispravlja, dodaje i tako dalje. A s druge strane... Da, doći ćemo i neki drugi igrači. Bravo, da. A s druge strane, kad treba da se, ako je to razmena loptice sa zadatkom u tempu i ostalo, svakako će biti kvalitetniji trening. Ako trener kaže, sine, ti si ili dete moje, mene prevazišo, ne mogu s tobom to da radim, radit će on, a ja ću da planiram, koordiniram i da ispravljam. To je pun pogodak. Znate, iako, ako dete... Ako sportista vidite da mnogo zna, a mnogo može, a vi, on je prerastao neki nivo vašeg znanja i vašeg, odnosno mojih znanja i mojih sposobnosti, treba dete poslati kod sposobnijeg i boljeg. Ili možda i gde su i bolji uslovi. Bolji uslovi. Znate, postoje akademije po svetu. Ne moramo mi umisliti kako smo mi negde najbolji. Pa okej, mi dobro radimo. Ja zaista sam ponosan na klubove po Srbiji. Toliko dobro rade ljudi, toliko žele da prave rezultate sa decom, da je to negde... Evo, i ja sam isto putovao i u istočnoj Srbiji i Vojvodini. Svuda ima stvarno pozitivnih primjera. E sad, uslovi su ono što je sad bravo problem, ali ima entuzijasta, ima ljudi koji žele i da uče. Koji... Ali zašto sputavati i kočiti dete ako roditelj može da finansijski izdrži, da kažemo, ideš u akademiju, nije bitno, idi na mjesec, na dva dana u akademiju, nije bitno, čuvene akademije po svijetu, dobre akademije, idite na mjesec, dva dana, napravit ćete dobru promjenu, dete će biti motivisanije, da se probije neki plafon, pa opet dođe tu i tako dalje. E, to su dobri primjeri dobrog rada, dobrog vođenja. Trener ne smije da se boji da će mu neko uzeti dobrog igrača, naprotiv, taj igrač će onda jedva čekati da dođe, jer će neke stvari shvatiti da se i tu rade bolje nego tamo, ali ta promjena u svakom slučaju uvijek dobro dođe detetu. Ja sam se nagledao i naslušao kada dete ode od mene, kod mog negde prijatelja, kolege, radi, on sav sretan što je otišao. I on misli da tamo mnogo bolje igra, zaista bolje igra, jer je skoncentrisaniji, odgovorniji, i negde svaka ta novina njega pomeri za neki 10-20%. I to je dobro da trener zamoli svog prijatelja u drugom klubu da kaže, molim te, prihvati mi dete na 7 dana, imaš uslove, volio bi da on čuje i tvoje mišljenje, pa mi poslije povratno mišljenje, želim da čujem tvoje mišljenje o njemu,
i neke sugestije. Znate, stanem ispred i ja vidim forehand iz ove pozicije, ne vidim da kad stanem pozadi. Greške se vide kad stanete iza, ne vide se mnogo kad stanete ispred. Neke stvari kada je u pitanju i taktički, znate ono, naviknemo se i znam, to je ta greška i onda ne vidimo drveta šuma. Moramo malo dozvoliti da i kolega, i drug, i prijatelj, i roditelj, da uočene greške, kada vam kaže da postoje, onda ćemo i lakše otkloniti i brže će dete napredovati. Čini mi se da toga nema baš. Nema baš, a moralo bi toga da bude. Moralo bi. Ja uvek rado mog igrača ću poslati uvek od nekoga i zamolit ću ga, ako sparim ga s njegovom decom, da vidi, da mi kaže šta je uočio dobro, šta je loše. To je u interesu toga deteta. Tako da su to neke stvari koje moramo prihvatiti, moramo malo više na tome raditi i sa decom i sa trenerima. Ta saradnja, ja vidim ovde u našem klubu, trener Petar Đukić savršeno to radi, jako lepo, ponosan sam na to. Bojan, Dule, Miloš, Kontić i tako dalje. E, mi to imamo. Mi smo negde to uvideli da je to neophodno i tako da... Neko je znači više specijalizovan za neki uzrast ili već pol. Neku grešku, primjera radi, koju ja ne vidim na servisu, vi ćete vidjeti jer ste specijalista za servis. I to je dobro, odlično. Tako da u nekim klubovima, znate ono, roditelji i deca i treneri međusobno neko nezdravo rivalstvo imaju, to je pogrešno. Tu se stvari menjaju, ne znam, za 6 meseci može da bude jedan u boljoj formi nego... Tako da ovo što sam rekao to, znate, kada ti kolega dođe i kaže čini mi se da ima tu neku grešku, bravo, morate biti zahvalni. On je vidio ono što ja možda ne vidim. Znate, više vi vidite malo i sa strane nego ja i takve stvari... Uvek treba iskoristiti u interesu deteta i uvek ja kad odem negde na turnir sa trenerima, kad Petar recimo ili moj neki drugi momak sa kojima momcima odigra, ja pitam tog trenera, molim vas, šta mislite o ovom mom detetu? I ja sam im uvek zahvalan. Šta god kažu, to je to što ste malo prevazišli tu suetu. Uvek treba upitati šta mislite. Molim vas, želim vaše mišljenje. To je mnogo dobro. Hvala puno. Ja se nadam da će ovo koristiti i trenerima i roditeljima. A naravno, drago mi je da smo snimili i Petra i eto, pratit ćemo i njegov napredak. Nadam se da ćete uspeti u svim tim planovima što više da ostvarite i da se on lepo razvija i napreduje. Zasigurno, pazite, ja sam malo ispustio, ako nije problem, da zahvalim svim dečacima u klubu, imamo ih dosta momaka, imamo između 10 i 15. Pomenuo ih i Petar, ali evo, nije zgodan. Hvala im jer oni su svi pomogli Petru da napravi lepe rezultate, jer bez njih sigurno to ne bi mogao. I kroz tu ekipu, i kroz druženje, treniranje, igranje, znate, to treba malo imati tu osobinu, znati malo, trpiti, durati onoga s druge strane, jer to strpljenje i upornost na kraju mnogo lepo dođe, mnogo je slatka, vrati se to. Tako da, svi ti momci, bez obzira... I oni su uspešni, vidimo da stvarno lepo napreduje i 2002. godište i treće, naravno i stariji. Odlični su momci, evo imamo te momke od 99. do 2003. i 5. koji jako dobro igri tenis, a to što oni dobro igraju zaista, možemo zahvaliti, naravno, uslovima u kojima radimo, ovo je predivan klub. Da, i zimi, nemate problem. Zimi, nemamo problem. Tako da, ali pre svega momci koji međusobno treniraju, taj njihov drugarski odnos i zdravo rivalstvo. Jedne druge gura i pomaže drugim. Hvala puno i srećno.